Razočarao po izlasku iz zatruke? Razočarao? Da. Pa mnogi su mene više razočarali nego očarali. Ali najviše... Pa šta je znam, oni Neca, Peca, oni su mi bili užas. Zašto su te razočarali? Pa ne znam, to miješanje u sve, živo, neživo. Mislim, toliko su mi bili iritantni, samo gledanje tih kamera, samo, znači, interes za bilo šta, samo da bi se oni našli u temi, u priči. I isto tako, predstavljaju se lažno, mene su izvrijeđali na sve moguće načine. Spomenuli su mi sestru, spomenuli su mi, znači, J mog djeteta. I znači, i onda mi dođeš ovako na TV i glumiš mi tu nekog, znaš, ne znam, poštenjačinu, dobrog dečka i tako dalje. Ne bih voljela vidjeti više nikad u životu. Tako da to je dvoje ljudi koji su mi, čak ne toliko Peca, u biti ne znam, šta je, kako kad, nekad Peca. Dobro, čuli smo ko je Maju najviše razočarao, definitivno nema lepe reči i nisu joj ostali u lepom sećanju Neca i Peca. Da čujemo ko je vama antipatičan, ko simpatičan, ko vas je očarao, ko vas je razočarao. Tu smo za vaše utiske i komentarišemo upravo naše zadrugarice, ono što su oni radili prethodnih 10 meseci. Halo, koga imamo na vezi? Dobro veče. Dobro veče, ko je sa nama? Ivanica Lepotice, Marija Pančevo. Veliki pozdrav, Marija, za vas i za Pančevo. Slušamo vas. Pozdravljam vas puno, vas i Maju, Iša. Hvala. Ovu divnu režiju i onog, a onog zaljubljenog tinejdera čekam pola sata. Koga? Onog tinejdera zaljubljenog. Kog zaljubljenog tinejdžera? Avijatičara. Mislite da je zaljubljen kao tinejdžer u Anu? Jeste. Avijatičar treba je gostovati. Smešan vam je. Jako. Dobro. Šta imate da kažete za moje goste? Pa idem da kažem da čestitam brak ovom sa. Hvala puno. I da mu poželim svaku sreću da doživi zlatnu svadbu. Hvala lepo. Hvala puno, divni ste. Hvala od srca, ali baš od srca. Maju, pozdravljam puno. I ja vas, gospođa. A Ivana, najviše tebe, ti si mi srce. Tebe kad uključim, uvek imaš dobre goste, one koje su meni dragi. Eto, hvala vam puno. Je li imate neko pitanje za Šaj ili za Maju? Ništa, samo da im poželim svu sreću i da budu zdravi i da slušaju. Da poželim Ša da kupi mašinu za suđe. Mašinu za suđe? Što? Kakve su ovo šifrovane poruke? Na što mislite, gospođo, zašto mašinu za sudove? Pa da ne pere suđe. Perem, gospođo, sve o 16, verujte mi. Nije, ali, kako se zove, nije meni teško ništa. Ali stvarno perem sudove non stop. Pa nije teško, ali da ti bude lakše. Može, upravo ste. Naviko sam, ceo život živim onako sam, tako da sam naviko na te neke kućne poslove, ništa mi ne pada teško, ali to ste upravo. Mašina za sudove i za sušenje veša, to podobavezno. Dobro, hvala vam puno što ste se javili, gospođo. Ukoliko je to, nastavit ćemo dalje. Hvala vam. Veliki pozdrav. Hajde da se osvrnemo... Kratko na Twitter da čujemo šta vaši twitteraši ima da vam poruče ili da vas pitaju. Kaže Surla, pitanje za Maju Kovačević. Kakva si ti to žena? Maja Marinković ti je poklonila svoju pidžamu na devoječkoj večeri. Ti je izgrliš i izljubiš, a nakon sat vremena se
prasneš sa Bilalom, bruka. Nemoj ti pričati da si iz Splita, ti si Split samo na razglednici videla. Ja sam Spličanka, imam putovnicu sad, odmah da je pokažem. I sad što se tiče pidžama, pa gledajte, to su bile pidžame koje nisu zapravo bile majne pidžame, nego je veliki šef poslao svim curama pidžame, to je prva stvar. Ja sam, kao što su mi sve stvari pokradene, draga gospođo ili gospodine, ne znam ko piše, također htjela isto imati eto bar pidžamu za sjećanje, međutim i to su mi pokrali, pa mi je Maja dala tu jednu svoju. Jer naravno, realno, Maji Marinković ničega nije falilo, dok nama novim zadrugarima realno je mnogo toga. A što se tiče te velike ljubavi, pa gledajte, eto, mi smo se napili, oni su prekinuli, ja u tu ljubav nisam ni vjerovala i desilo se što se desilo, živite s tim, ja živim s tim i idemo dalje. Mm-hmm. Ovdje su nekako bacili akcenat na to kao zašto si prihvatila tu pidžamu kad si posle spavala s njenim momkom? Mislim da te ovdje deklarišu kao lošeg prijatelja, da si ispala loša prijateljica prema Maji. Pa gledajte ovako. Znači, ja sam bila svjedok toga kad Maja daje izjave o velikoj ljubavi sa Bilalom, kad se ona okrene prema nama i miga nam i smijulji se, jel tako? I, znači, ponižava ga iza leđa. Ne zbudimo realni šal, mislim, molim te, ono. I tu večer su se drvljem i kamenjem bili isto i pretukli i svašta nešto. Izvini, kako si bila rekla? Kao lošu prijateljicu. Pa ja ne znam da smo ja i Maja bile baš toliko dobre prijateljice da, eto, ako je ta pidžama koja je meni bila ukradena pa mi je ona dala eto tu pidžamu, ako je to čin nekog velikog prijateljstva, onda cijeli svijet treba biti jedno veliko prijateljstvo i svi bi se trebali voljeti. I čak evo i nas dvije, vi koji ste poslali poruku, ja ću vam rado, evo, ne znam, nešto pokloniti, prstenčić ili nešto, pa ćete mi biti prijateljica. Dobro. Wondering od Bol kaže, Majo, površno poznaješ Takija i ostale drugare, ha, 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 blago tebi za tvoj mozak. Ovdje aludiraju da ste ti i Taki nešto više imali od tog poljupca. Demontuješ? Demontujem, što da kažem. Dobro. Priča, selo, uvijek nešto. Što da mu kažem? Dobro. Zveki, Zvek, Helgu kaže, da li ste primetili da su matore šavalja istraumirani i da su ih bivše iskorišćavale, pa brže bolje ušli u brak sa nekom za koga smatraju da ih baš i ne voli i imaju potrebu da to stalno naglašavaju? Bravo. Ne znam što da kažem. Pitaraši su najjači. Znaš kako kažu? To nije glupo pitanje, to je konstatacija. A ako kažu da ne postoji glupo pitanje, postoji glup odgovor, postoji glupa konstatacija. Znači ne slažeš se sa konstatacijom. To je glupa konstatacija. Dobro. Reality fan, kako Maja gleda na vezu, pa potom i raskid njene avanture zvane Bilal i Maje Marinković? Kako ja gledam na to? Boli me neka stvar, bol me briga za sve to općenito. Bilo prošlo, šta znam, uopće ni ne razmišljam o tome. Najiskrenije. Dobro. Ivan Stupičić kaže, Šaj je isto preljubnik, ali nije loš kao preljubnici zadruge 5 i zadruge 6. Kad se porediš sa tim, ajde, kako kažu twitteraši i gledaoci, preljubnicima, da li misliš da svi imate istu neku težinu ili ipak tu je postoje nijanse koje je gori ispao prema partnerima ko bolji? Sada u odnosu tebe i bivše supruge Ivane, kasnije Dalila i Dejana, sada Zvezdana i Jane, ili ima tu uopšte prostora da se poredi? Pa ne može ništa to da se poredi, niti da se meri. Preljuba je preljuba. Ali po meni su najgori oni koji to onako žučno osuđuju. A mi ne znamo šta se u četiri zida kod njih dešava. E, oni nisu ušli u zadrugu. A ja kažem, ali su mi oni najgori. Aha, da. Ti su najgori. Ja to čisto ovako, jer recimo gledam po sebi, ja stvarno nikad
ništa nisam, osuđujem neke odvratne stvari koje se dešavaju, ajde da ne napominjamo, nevezano za zadrugu. Neke stvari koje, ok, treba osuditi. Ali što se tako nekih stvari tiče, ne osuđujem, kažem ti, nikoga ni za šta, jer svakome može to da se desi. A mi ne znamo šta se dešava u četiri zida, a najlakše kao ja u svoje četiri zida radim sve i svašta, osuđujem tebe koju sam video da radiš nešto i kao onako žučno, kao, znaš, pa ne znam koje pojene sebi nabacuju i da li mogu da nabace neke pojene, to po meni nabacuje samo negativu, jer sve se vrti u krug, sve se vraća, tako da ja im želim da oni nađu svoju sreću i svoj mir i da prestanu da osuđuju druge. Spomenuli smo i tu bivšu suprugu Ivanu, da li ste ostvarili možda u nekom momentu neki kontakt zarad nečega, da li je ovako prijateljski ili možda zarad nekih stvari koje ste trebali da rešite, ne znam, papirologiju ili čega god, ili je sve to završeno? Mene ta osoba stvarno ne zanima, kako se zove, i ne znam šta bih ti rekao vezano za njom. Kad ste posljednji put imali kontakt? Pred ulazak u zadrugu 4. Nakon toga nikad ništa? Nikad ništa, Bogu hvala. Bogu dragom hvala. Ja mirno spavam. Ja znam da mirno spavam. Za sebe znam da mirno spavam. I posle toga što si učinio preljubu, ti mirno spavaš? Ja mirno spavam, da. I sada, ne mogu da kažem, ponosan sam na to što se desilo pred kamerama i sve to, ali da sam odavno trebao da izađem iz te priče. Odavno sam trebao da izađem iz te priče. Ali dobro, Bože moj, eto, to su sve neki putevi koje smo morali da prođemo da bi došli do nečega. Evo, ja sam došao do nečega što je jako lepo i nek se sve to izdešavalo kako se izdešavalo, to ostavljam iza sebe, ali opet ponavljam, ja mirno spavam. Da li ona možda ne bi trebala da ima miran san, ili to znači da bi trebalo nešto da je grize? Ja mirno spavam. Je li dalje nosi tvoje prezime? Ne znam, stvarno, ne verujem. Kako po tvoje prezime? To ti je bitno. Moje prezime nosi ko treba da nosi moje prezime. Vanja Aleksić i Ignjatović, da. Ignjatović, dobro. 0677 300 300, da čujemo vaše pitanje, dragi naši gledaoci.